I mala digresija, obzirom da traži odgovor na neka pitanja, ja sam tražio na prošloj konferenciji za novinare odgovor na pitanje zašto je dva puta plaćen projekat za rasvet u ulici Danila Kiša, a direktor direkcije mi je odgovorio za ulicu Milivoja Manića. Tako da ja sad isto očekujem da ćemo mi, uvaženi kolega, dobiti odgovore na ovo pitanje, pošto verovatno, ako pitamo sad nešto za dom kulture, verovatno će za Kolačevu zadužbinu Beogradu. Tako da, stvarno čisto da informišemo javnost, pa neka nagodu prilogu sudu.